Evo, nalazimo se ovde u Prokopu. Početak izgradnje Beograda na vodi povukao je i tu neku priču izmeštanja železničkog i drumskog saobraćaja. Tako je. Da bi se Savski amfiteatar oslobodio za gradnju, odnosno da bi se ta ideja o silasku Beograda na reke, to je vekovna ideja, da bi se ostvarila, neophodno je izmestiti i Savskog amfiteatra železnički saobraćaj, ne samo železnički, nego i autobuski. Da bi se železnički saobraćaj izmestio odande, neophodno je da se realizuju projekte koji su započeti još 70. godina, odnosno to je projekat koji se zove Beogradski čvor, koji obuhvata izmeštanje i putničkih i teretnih sadržaja železnice iz tog područja. Još 70. godine je napravljen konkurs koji je organizaciji Srpske akademije nauka bio podloga da se napravi generalni plan 72. godine i usvoji, prema kome je putnički saobraćaj, odnosno glavna putnička zgrada predviđena da bude na ovom mestu, dakle u Prokopu, prema kome je teretni saobraćaj trebao da pređe u Makiš, a opremanje vozova, pošto ova stanica više nije stanica u kojoj vozovi stoje, nego je prolazna stanica, to je moderan koncept rešavanja železničkog saobraćaja, održavanje vozova bi se obavljalo, odnosno će se obavljati u Zemunu, kao i autovoz i održavanje lokomotiva. Dakle, jako je bitno da ceo taj sistem Beogradskog čvora, koji je tada ustanovljen i koji je tada stavljen u generalni plan i koji se do danas praktično preslikava kroz planove, bitno je reći da je veliki deo tog sistema započet ili već izgrađen i da je još veoma malo, ajde da kažem, znači jedan deo toga je ostao završi. Dakle, tu imamo nekoliko tunela koji su završeni, imamo mostove, imamo podzemne železničke stanice kao što je Vukov spomenik, kao što je Karađorđe park. Vidite da ova stanica, znači Prokop, je u velikoj meri, kad pričamo o samoj saobraćajnoj infrastrukturi, ona je gotovo završena. Tu je ostao, dakle, trenutno se izvode radovi koji su započeti pre... Da, oni su početkom decembra, jeste, koji, znači ti radovi su bazirani upravo na tome da se završi infrastruktura koja je neophodna za odvijanje saobraćaja. A radovi na samoj staničnoj zgradi i na pristupima Prokopu, Još nije započeta realizacija toga, znači čekalo se na neki način da se sa železnicama i s gradom, znači na nivou železnice grad Republika, definiše konačni projektni zadatak, da se definiše da li će ta stanica da se gradi iznad kote 105, koja je kota ove faktički mostovske konstrukcije koja je iznad nas, ili će biti u nekom delu prema autoputu, znači čekao se, znači, novi direktor železnica. Ja već sutra imam sastanak sa gradonačelnikom u železnicama i nadam se da će taj sastanak biti neka prva tačka nakon koje će da se krene to da se odvija i da će ti razgovori dovesti do toga da CIP koji radi na projektima Prokopa konačno ima projektni zadatak i nadam se već u toku ove godine će taj projekat biti i napravljen, a da onda od sledeće godine krene u realizaciju građanske radovine i stanična zgrada. Dobro. Ovde čujemo mašine, vidimo radnike. Šta se sad trenutno radi na ovom? Trenutno se radi na železničkoj infrastrukturi. Dakle, to je nešto što je nevezano od same stanične zgrade i od tih pristupnih puteva. Dakle, to se radi iz kredita koji je Srbija dobila. Na tim radovima angažovan je Energoprojekt, dakle upošljena su domaća preduzeća, većina podizvođača su isto domaće preduzeće, mislim da je samo jedno preduzeće iz Češke koje se bavi signalnom opremom, tako da... I onako najvažnijih, ajde kažemo, infrastrukturnih projekta koji će... Jeste, i jedan od pokazatelja toga da faktički ti infrastrukturni projekti jesu najznačajniji da se pokrene građevinska industrija. Naravno, pored privatnih investicija koje su isto tako značajne, ali ne toliko velike i ne toliko krupne. Kada govorimo o Prokopu, razlog, zašto je ovoliko dugo se čekalo na nastavak radova? Glavni razlog je sigurno finansijske prirode. Ja lično mislim da osim tog razloga,
nije postojao okidač, znači nije postojao jasan događaj koji bi pogurao, znači koji bi usmerio sredstva u pravcu Prokopa i u pravcu završetka željezničkog čvora, jer prosto pored puno projekata i puno zahteva koji svakodnevno dolaze, nešto mora da odredi prioritete. Beograd na vodi je, da kažemo, jedan tako, od znači, Beograd na vodi je jedan od tih velikih događaja, znači projekat koji slobodno možda se nazove i događajem, zato što je on pokrenuo ne samo završetak Prokopa, nego završetak i celog tog čvora i završetak i mnogih drugih infrastrukturnih objekata na teritoriji Beograda, bez kojih tako jedan veliki projekat ne bi mogao da funkcioniše. Interesantno je da kad smo pre par meseci bili gosti grada Barcelone, da su nam oni upravo kada su objašnjavali razvojni put Barcelone kako danas vidimo, upravo istakli da su njima pokretači razvoja grada bili baš ti događaji. Znači, oni su imali ta četiri značajna događaja i onda su se tim događajima su se razvijali veliki infrastrukturni projekti. Tanko, evo nalazimo se ovde na stanici Prokop. Pre godinu dana ekipa Studija B je bila ovde, odnosno emisija Beograd na vodi, i evo, posle godinu dana se nalazimo ovde i vrlo nestvarno deluje. Šta se dešavalo za ovih proteklih godinu dana? Pa godinu dana, za ovih godinu dana je železnica faktički završila ovo što se zove ispod ploče, ispod kote 105, sve što je potrebno za obavljanje normalnog saobraćaja i funkcionisanja stanice. Znači, izgrađeno je 6 novih koloseka i to je primenjen novi metod elastičnog oslanjanja šina na betonu zbog vibracija, buke. Znači, urađeni su pothodnici, osvetljenje, ozvučenje stanice, displejevi, to možete da vidite, nisu još uključeni. Sve ono što savremena stanica mora da sadrži. I to je samo, eto da kažemo, za godinu dana. Kad se vratimo unazad 40 godina, se priča o ovom čuvenom Prokopu i nije se pomirilo s mrtve tačke, ako tako mogu slobodno da kažem. Pa nije, sem što smo dva koloseka bili uradili za potrebe BG voza. Znači, to je jedino što je u tom periodu urađeno. To su peti i šesti. Ovo ostalo je, znači, ali, pazite, ipak ovaj sam beton je bio urađen ranije. Nije moglo sve za godinu dana, ali sad ovo dobija svoj oblik. I šta Beograđani, odnosno Srbija, dobija ovim Prokopom? Mislim, dobije u smislu ipak izmeštenja, znamo, železničke stanice automatski, to će zbog projekta Beograda na vodi se širiti ta neka, da kažemo, priča. Pa ovo prvo ste rekli da se završi nešto što je započeto pre 40 godina. Ovo je faza koja je zahtevana, da kažem, ovaj prvi deo koji se odnosi na sam saobraćaj, ali tek kad se bude završila stanična zgrada, onda će moći bukvalno sav saobraćaj da se preseli iz sadašnje Beograd glavne stanice i onda će da dobije svoju kompletnu formu, to će biti negde do 2018. Sad ovde dobijamo da će da BG voz bude još, da kažem, uspešniji u svojoj realizaciji, odnosno da će biti još manje kašnjenja, jer smo ovde dobili veću mogućnost manevrisanja. I što odavde će početi da polaze vozovi za Novi Sad. Znači, odavde će vozovi za Novi Sad, ovde će biti početne, je li tako, stanice? Jeste. Spomenuli ste gore, kada pričamo o samoj stanici u gornjem delu,
Šta ta stanica treba da ima? Šta treba da podrazumeva kada se bude završilo, kako je planirano? Jer vidimo da onaj veliki prostor iznad. A ono što je stanična zgrada sa svim svojim funkcijama, počeo od biletarnica, turističkih delova, restorana i onda ima i taj neki komercijalni deo koji će na većem delu ploče da se uradi. A spomenuli ste šine. Sad ja kad uporedim šine na železničkoj stanici ovde, ovo mi deluje moderno, bolje u odnosu na ovaj... Pa ono što je uobičajeno znači da su šine na drvenim i ovde su na prva, na ova dva koloseka su bile svojevremeno drveni pragovi, odnosno koriste drveni i betonski, ali tamo gde je betonska osnova zbog vibracije i buke, onda se primenjuje taj elastični pandrof u ovom slučaju, ovaj elastični sistem oslanjanja šina i onda to se oseti voz kad naiđe, samo kao da je sklizno kad dođe na ovaj deo. A koliko je dugačak? Koji oko 400 metara su peroni, a ukupno je 10 km šina zamenjeno i 39 novih skretnica je ugrađeno sad u ovim radovima. I koji su dalji planovi, s obzirom, kada pričamo o... Ono što je najvažnije za ovu stanicu je to da se saobraćaj, odnosno javni prevoz, javni gradski saobraćaj približi stanici. Znači ono što je prvo, to je projekat već urađen, na usvajanju je, a to je da se linija trolejbuska i uopšte i drumski, znači da može da se drumski poveže stanica i to je ovde iznad, tu gde je sad ova okretnica autobusa, da znači linija trolejbuska i drumska da prolazi direktno pored stanice da bi putnici imali direktnu komunikaciju. Inače sad moraju da se penju gore uzbrdo što odbija. Da, i otežava, pa da. I onda u sledećoj fazi je pristup sa autoputa. Znači isto drumski pristup, isto se omogući prilaz autobusa javnog gradskog prevoza i onda se stanica poveže sa ostalim delovima grada. Interesantno je ovde, šta će se ovde nalaziti ovde? U ovim, ajde kažemo, isto kućice na prostorijama. Pa to je deo službe železničke i tu je i blagajna onako privremena, ono tek kad bude izgrađena stanična zgrada. Dobro, ali i to je sad urađeno? Ne, to je bilo. To je bilo, aha. Ali su nove klupe, na primjer. E, to sam sad htela da primetim, da klupa nije bilo i da naravno i ovih tabli kojima... Informativne. Tako je, te informativne table. U Zemunu je tehničko-putnička stanica, znači tamo se, što popravno kažem, spavaju vozovi, tamo se popravljaju, uređuju, čiste i ostalo. I ona je bila i sad u svojoj funkciji, ali ona je dobila sve više na značaju zato što još deo onoga što se nalazi na Beogradu na vodi, a to je za ona klasična putnička kola, znači elektromotorne garniture se već sve obslužuju u putničko-tehničkoj stanici Zemun, ali treba se stvore tamo kapaciteti za obsluživanje klasičnih ovih vagona putničkih koji se trenutno rade u stanici Beograd glavnoj, odnosno tamo gde je Beograd na vodi će da bude. Se radi tamo nešto ili ne? Kakva je situacija tamo? Ono što sam upoznao, znači rade se projekti da se tamo spremi da bi to moglo se da se ta služba železnička prebaci tamo. A kad pričamo o polaznoj stanici gde će vozovi, odakle će vozovi kretati, da li će odavde ili će postojati neki drugi peron, odnosno stanica? Koliko mi se čini, ovo će biti polazna... Ovo je polazno i njen zvanični naziv je Beograd centar, jeste popularno Prokop. I odakle će vozovi polaziti kada se sve bude završilo? Znači, to će biti polazna stanica u odnosu na ovu staru stanicu koja će se izmestiti, jel' tako? Stanko, pošto je emisija posvećena Beogradu na vodi,
Nameće mi se pitanje, vaše mišljenje o samom projektu, jer projekat Beograd na vodi, između ostalog, je pokreće i rešavanje drugih infrastrukturnih projekata, pa između ostalog, eto, i izmeštanje železničke stanice. Kako vi vidite taj projekat? Ono što je važno da faktički sad stvarno Beograd pokušava da izađe na vodu i da uredi svoje obale. Malo čudno gleda kad kaže Beograd nije na vodi kad pogledate tolike reke, ali kad realno sagledate levu obalu Save, imate blokove pored vode i sve do ušća faktički nema ništa. Desna obala Save, imate Adu, Sajan, znači tek oko Brankovog mosta se nešto dešava što je uz vodu. Kod Dunava, to je kod hotel Jugoslavije i nešto Zemuna. I imate onih par zgrada dole na Dopćolu i u suštini, pored tolikih reka, mi ih nismo iskoristili. Ni potencijal samih reka. Imali smo prilike, odnosno i gledalci su imali prilike da vide ovaj silne brodove koji su ostali zapušteni i jednostavno ta obala je bila toliko... Ne, ovo što je sad tu očišćeno, to je veliki napredak gledano sa vode, jer i tu isto 40 godina smo samo trpali, a ništa nismo rešavali. Ostaje još toga sad, da kažem, i uzvodnije da bi dobili onako celinu, ali tamo su dve radionice sklonjene gde je bilo i potopljenih i oštećenih brodova i na obali i u vodi, sve je to sad raščišćeno. I sad, kad, eto, kažemo 40 godina, šta je, da li je to volja, neki kažu novac, ali ja mislim da je ipak stvar te volje i želje da se nešto radi. Kada pričamo o prokopu, kad pričamo o projektu Beograd na vodi, svi su puna usta i bili Beograda izlaska Beograda na reke, rešavanje pitanja prokopa, rešavanje infrastrukturnih projekata, ali kao da neko nije hteo, samo se pričalo, ali niko nije krenuo konkretno. A čini mi se sad, u proteklih eto godinu i po dana, mnogi stvari su se pokrenuli s mrtve tačke. Ne, bez volje nema ništa, mislim, možda vi imate novac, ali treba volje i treba znanje. Trebate da sagledate nešto kompleksnije, ne samo neke izdvojene celine, neke delove, nego morate da sagledate, da kažem, globalno neke stvari, pa da vidite gde vam je težište, gde vam, šta vam je značajnije, šta će prvo da efekat povraćaj novca i ostalog. Da, ali meni se onako bar čini da jednostavno treba raditi planski, a kao što je to... Pa planiranje je dve trećine posla. Mislim, to oni koji... Znači, ako ste vi dobro isplanirali, onda se stvari relativno brzo rešavaju. A ako imate loš plan, onda imate problema u realizaciji, produžavaju se rokovi, povećavaju se troškovi, sve. Znači, uvek je bilo dve trećine posla je planiranje. A jeste se prošetali Savskom promenadom? Jeste skoro bili dole? Sam vozio bicikl, dole. Aha, stvarno? Aha. Da. I kako vam se čini sada? Pa lepo, mislim, bolje je nego, naravno, nego što je bilo, ali kad bude celo izgrađeno, onda će... E, mislila sam kako vam se čini u smislu samog izgradnje i tog nekog dešavanja, da se ipak nešto radi i nešto dole dešava. Jer kad vi pogledate one kuće zapuštene, Onaj prostor je progledo. Malo ono suzdržano u smislu, pa očekujemo da to tako bude. Nažalost nije bilo, ali ovo sad, znači taj prostor je prodiso, nema šta. I evo samo za kraj, koje nam je sad, s obzirom da se nalazimo ovde u Prokopu, mi smo nešto napomenuli, nakon otvaranja ovoga sledeći koraci su... Nakon otvaranja ovoga, znači sledeće što je i po vremenskom planu, a to je da se dovede drumski saobraćaj do same stanične zgrade sa ove gornje strane. Posle toga je, znači, ovaj prilaz autoputa i izgradnja glavne stanične zgrade i komercijalnog dela, što bi sve zajedno trebalo da se završi negde do 2018. godine. Hvala vam.